Knjiga Zamišljaj srca, autora Marije Đokić, emotivna novela o ljubavi, čojstvu i junaštvu, srpskoj porodici, o selu od kog smo svi kao narod potekli, o podvižništvu žena. Priča o našim korenima, onima koji su nam se radovali i od kojih smo postali, a koji su nas za svoje priznali i prepoznali. Knjigu Zamišljaj srca možete poručiti putem mail adrese ispisane na ekranu ili putem sajta www.draslar.rs. Irena, dobar dan i dobrodošli ponovo u emisiju Azbuka zdravlja i velika mi je čast što ste danas opet sa nama. Dobar dan, hvala na pozivu, veliko zadovoljstvo i velika čast da budem ovde. Evo, našli smo se baš na jednom lepom, mirnom mestu danas, pored Ade i nekako čini mi se da ljudima dosta fali tog nekog mira i ako pričamo već o temi današnje, a to je nasilje u porodici, nekako se uvek okrenemo prirodi i nekom smiraju koji je prosto kome težimo. A podsjetit ću negde i gledalce da smo govorili o tome kako uopšte veze funkcionišu i o toj komunikaciji koja je dobra i kada je ona loša, šta treba da uradimo po tom pitanju. Negde pomenuli smo to zapravo kao neku formu loše komunikacije, ali šta onda kada se desi nasilje u porodici? Dakle, da li je tu psihijatar poslednja stanica, što bi se reklo, i da li danas vlada upravo stigmatizacija da je problem otići, obratiti se možda centru za socijalni rad, policiji i na kraju krajeva psihijatru? Pa kao što ste rekli, Marija, govori se više poslednjih godina zaista o porodičnom nasilju i čini se da su i dostupnije brojne službe i brojni servisi koji treba da budu na usluzi, da zaista bude moguće dobiti pravu informaciju i dobiti pravo usmerenje u situacijama kada osoba ima problem ove vrste. Međutim, i pored toga, naravno, vlada i dalje stigmatizacija. Dovoljno je da kažemo samo da postoje neke porodice u kojima, na primjer, i roditelji svoje ćerke kažu, bez obzira što trpi porodično nasilje, da je neophodno da ostane u svojoj sekundarnoj porodici, da te svoje probleme rešava u svoje četiri zida sa suprugom i da se ne vraća. Da trpi, što bi se reklo. Tako, upravo tako. Nažalost, onda ona bude bez podrške. Često to bude, ona bude nekada i ekonomski zavisna, zapravo najčešće od osobe koja, s druge strane, jeste ispoljava jedno nasilničko ponašanje. I manipuliše, verovatno. Govorili smo u prethodnim emisijama i o porodici kao osnovi ćelije društva. A da li danas možemo reći da je institucija? Nekako pretpostavljamo da bi zapravo to tako trebalo da bude. A da li je? Da, značajno se menja forma porodice i mi smo svedoci verovatno najveće transformacije porodice i sigurno sam da upravo generacije kada smo mi odrastali, generacije naših roditelja i ove sadašnje generacije, zaista se u mnogome se menja upravo taj porodični obrazac, a mi zapravo dobijamo modele kroz jedan vaspitni obrazac koji smo dobili i dobijamo i mi, to su neki filteri kroz koje mi u stvari filtriramo sve ono što dobijemo kao informaciju. To je taj naš, između ostalog, referentni okvir, zapravo okvir kroz koji mi posmatramo čitav svet. I tu dolazimo do
do jednog značajnog odstupanja između toga kako to izgleda u tom našem modelu koji smo negde videli, zamislili, prepisali, razumeli da treba da bude i onoga što jeste danas u realnosti. Da. A zaista vidimo jednu ozbiljnu krizu porodice, krizu braka, krizu odnosa uopšte. Da, evo, neka statistika i pokazuje u nekih prethodnih 5 godina da brakovi nekako sklopljeni u tih nekih prethodnih 5 godina opstaju 2 godine i tu se završavaju i prosto razlog je upravo verovatno nerazumevanje partnera. Da, najčešće bude razlog ono što se najčešće i kaže, poteškoće u komunikaciji. Iako ljudi nekako očekuju da uvek razlog bude nekako skandalozan, da to uvek bude ili neko nasilje ili preljuba, šta god, ali uvek u osnovi zapravo bude poteškoće u komunikaciji, možda različite porodične vrednosti, sve to što može da razdvoje ljudi. Da. Srbija je, nažalost, visoko na lestvici po broju ubistava u odnosu na druge zemlje sveta. I sa vašeg stanovišta, šta prethodi ovakvoj neslavnoj statistici? Nažalost, to je istina da je Srbija visoko na toj listi. I kada govorimo o femicidu, zapravo o tom ubistvu u porodici, tako je, možemo reći da postavlja se pitanje često, s obzirom da to i jesu neki slučajevi koji često dođu u medije, postavlja se pitanje upravo da li je žena mogla po nečemu da nasluti da bi tako nešto moglo da se dogodi. I sad, govorimo najčešće da postoje recimo slučajevi kada partner jeste, ima antisocijalni poremećaj ličnosti, neretko to bude kombinacija antisocijalnog i narcističkog poremećaja ličnosti, pa onda oni budu i harizmatični uz to i iz početka tako skidaju zvezde s neba, ali u suštini to budu strukture koje imaju antisocijalni poremećaj ličnosti, dakle imaju problem s empatijom, inače imaju maladaptivne obrasce ponašanja, tako da neretko i ispoljavaju neko agresivno ponašanje. I onda, kada je u pitanju takav partner, onda često ljudi komentarišu, pa da, dobro, to je nekako bilo i očekivano, jel, od takvog partnera. Međutim, nije tako uvek. I u značajnom procentu slučajeva mi imamo situaciju da, recimo, postoji čak pasivno zavisna struktura ličnosti kod partnera koji na kraju ispolji jedno agresivno ponašanje. Da to u stvari bude obrazac anksioznog vezivanja, simbiotski odnos između partnera, znači jedna naglašena povezanost u kom taj partner ima zaista doživljaj da ne može da preživi bez partnerke, na primjer. I zaista doživljava tako jednu infantilnu anksioznost, jedan strah, bukvalno kao kada se dete uplaši da majka koja se recimo nije pojavila na vreme da dođe po njega u vrtić, da se nikada neće pojaviti. I on, osim toga što se plaši da će ostati bez majke, plaši se i da li će on ono samo preživjeti praktično, jer to je neko ko brine o njemu. E, to je jedna egzistencijalno ugrožavajuća anksioznost koja se pojavljuje u tim momentima i možemo reći da se tako nešto pojavljuje i kod tih osoba koji, kažem, imaju taj jedan anksiozni obrazac vezivanja uz specifičnu strukturu ličnosti i onda dolazi do toga da recimo takve osobe tokom braka, pa možda može biti da ispoljavaju izvesne crte, pre svega ljubomore, i ponekada možda bivaju i nekog destruktivnog ponašanja, ali oni naknadno imaju momente kada se izvinjavaju, zapravo oni imaju taj kapacitet za empatiju, pa onda budu periodi kada dobro funkcionišu, kada dete posmatra kako recimo su mama i tata u nekom fizičkom sukobu, dete zaista može u tom trenutku da doživi da će jedno drugo potpuno uništiti ili da će ono samo biti uništeno. I to je zaista egzistencijalno ugrožavajući strah izuzetno visokog intenziteta i moguće je da se pojavi i kod odraslih ljudi specifične strukture ličnosti. Evo, na primjer, u tim situacijama koje sam opisala, kada postoji pasivno zavisna struktura ličnosti, ali evo i takvo jedno vezivanje. I tu se recimo dešava da takođe može doći do femicida,
a da pritom prethodno je delovalo kao da je to jedan par koji nekako oni ne mogu jedno bez drugog. Oni, kako obično u narodu kažu, dišu za jedno za drugo i delovalo je kao da su nerazdvojni, sve čine zajedno i na kraju, recimo, upravo dođe do takvog sukoba, jer u nekom momentu, recimo, partner ne može da podnese ideju možda o nekoj preljubi ili u bilo kakvom obliku gubitka, recimo, te partnerke. Eto, to su neke situacije koje nisu baš tipične. Kažem, uglavnom imamo asocijaciju na antisocijalni poremećaj ličnosti, zapravo oni profil ličnosti koju narodu zovemo psihopat ili sociopat. To nam bude prva asocijacija. A u stvari često se dešava da bude ovakav ovaj drugi scenar. Da. Ono što se dešava, to je nasilje i na ženama i na muškarcima. Nažalost, pomenuli smo femicid i zašto pomenjamo? Zato što smo negde, opet kažem, u toj nekoj neslavnoj statistici odnosno na druge zemlje sveta. Da li je razlog upravo o tome što, eto, negde imamo i taj podatak da je Balkansko poluostrvo davno zaobišao humanizam, zaobišao renesansa i samim tim nekako je ta empatija i emancipacija i muškaraca i žena nekako izostavljena ili nedovoljno razvijena? Da li iz tog razloga danas kažemo da su žene te koje najviše ćute i ne kažu kada im nešto smeta i trpe sve ono što ne bi trebalo? Da, Marija, ovo ste lepo objasnili i čini se da i dalje postoji često takav vaspitni model, u stvari da žene rastu gledajući možda porodično nasilje u svojoj porodici i pritom uočavaju da majka ne reaguje ili da nekako negde tiho pati, ali ostaje u tom odnosu. I da često izgleda kao da nema izbor i to onda se normalizuje. Čak se dešava da se poistoveti. Pa često vidimo danas da postoji mnogo ljudi koji ljubav poistovećuju sa ljubomorom. Istini za volju, ljubomora često bude povezana sa ljubavlju, ali postoje različiti oblici ljubomora. Ljubomora, kao i svaka druga emocija, ima određena, možemo da kažemo da ponekad zaista može da bude korisna. Znači, ne postoje pozitivne i negativne emocije, postoje prijatne i neprijatne. S tim u vezi, ljubomora ponekad može biti korisna onda kada, u stvari, na neki način ljubomorno čuvamo neki odnos koji nam je važan, ali onog momenta kada ta ljubomora postaje patološka, a to ćemo često videti, to svakako može da bude zaista, zaista ugrožavajuće za odnos. I sada ono od čega smo krenuli, često imamo situaciju da su žene odrasle posmatrajući primere zapravo majke koje nisu reagovale na porodično nasilje i one su to normalizovale. Neretko nalaze upravo takvog partnera i smatraju da je to nekako sastavni deo ljubavi, da je to nešto što je neophodno. Čak nekada paradoksalno imaju utisak što više ljubomore, to više ljubavi. Pa postoji čak i neki paradoksalni ponos zbog toga što je partner kao da je to u redu. Tako je, da, pa ćemo čuti ono, on me tako ne da me nikom, čuva me za sebe, eto tako, prosto on me voli, pa me malo i guši, to sve, jel, pa se malo žali, malo hvali, otprilike i to tako, i to tako negde protiče. Ono što se tu često uočava jeste i igrično ponašanje. Psihološke igre su davno opisane i to su zapravo nesvesni mehanizmi po kojima mi u stvari ponavljamo neke obrasce ponašanja neprestano, a u stvari da bismo dokazali neko uverenje koje imamo u okviru tog svog životnog skripta, životnog scenarija, koje smo negde ustanovili još kao deca i po pravilu su to neka neprijatna uverenja, ali su nam poznata. Zato nekako težimo da ih ponovimo i da se opet uverimo, iako su neprijatna, samo zbog toga što su nam poznata, što nam to što je poznato pruža paradoksalno doživlje sigurnosti i čak i u ovom slučaju paradoksalno, kažem. Ono što ćemo naći zajedničko sigurno jeste da te osobe koje trpe nasilje i vraćaju se nasilnicima
sigurno imaju problem sa ličnom vrednošću. To nekada ne mora da bude ni učenje po modelu, ne mora da bude da su imali doslovno model nasilja unutar porodice, ali iz nekog razloga imaju izvesnu zabranu na ličnu vrednost. U stvari imaju doživlje da sami po sebi nisu dovoljno vredni i da nekada, i da možda zbog toga treba dodatno i da tolerišu nečije takvo ponašanje. I onda vidimo da se upravo žrtva vraća nasilniku. Da, što je nažalost jedan od najčešćih problema u Srbiji. Istorijski gledano, naročito u nešto nekim, da kažem, ruralnijim mestima, svuda u svetu, pa evo i u Srbiji, nekako su naučene žene da neko nasilje trpe zato što, eto, okolina će reći nešto što je loše za njih i to se uvek stavlja na prvo mesto bez obzira kako se one osjećaju. I negde je zapravo u tim ruralnim mestima, možda i u gradovima, ja sad ne znam iz vašeg ličnog iskustva sa pacijentima koji dolaze kod vas u ordinaciju kada su žrtve nasilja, da li govore o tome da je muškarac zauzeo upravo onu ulogu nasilnika, a da je to zapravo opisano kao dominacija i da njima zapravo to i odgovara, jel te, to je u redu da on povisi ton, u redu je da kaže ono kako njemu odgovara i u redu je da se žena tome povinuje. Zašto žene, upravo se vraćamo na to pitanje, ćute o problemu i smatraju da će bolje biti ako ostanu u tom odnosu zarad dece, da se slučajno ne razvedu, jer za Boga šta će reći okolina i roditelji? Da, to je upravo taj jedan model koji je prisutan na brojnim mestima kod nas, čini mi se, i dalje vrlo zastupljen model, da je to sramota, da je sramota razvesti se, kažem, i porodice primarne, nekada upravo takvu poruku šalju, nećeš valjda da se vratiš, moraš to da rešiš sa svojim partnerom u četiri zida. S druge strane, neretko su žene i dalje ekonomski zavisne od partnera i to pravi dodatni problem i to je možda i dodatni razlog da ne ostanu upravo u takvom odnosu koji je disfunkcionalan po svemu sudeći. Pa čak i možda kada je druga situacija u pitanju da one jesu ekonomski zbrinute, da sve to što one jesu ni podaštava ova druga strana. Dešava se, tačno, to ste vrlo lepo dodali i to je baš bitno da kažemo. Dešava se nekada upravo zbog toga, zato što žena ima zabranu ličnu vrednost i doživlje lične neadekvatnosti, da čak i to što je ona socijalno posmatrano uspešna i što ona izrađuje, što je ekonomski samostalna, što je uspešna na mnogim poljima sobstvenog života, kao da se to sve ni podaštava i da zapravo kao da se sva moć nekako prebacuje tom muškarcu koji dalje procenjuje. A opet, s druge strane, on iz sopstvenog straha da je može izgubiti, opet ni podaštava tu njenu moć i to je opet neki njegov način kako da ona ostane tu uz njega, plašeći se da ukoliko ona osvesti zapravo sopstvenu snagu, da se može i sama povući i otići. I ti mehanizmi su delom svesni, delom nesvesni, ali postoje. Da. Da li se možda ta strana koja je u ovoj priči agresivac, nasilnik, osjeća ugroženim zato što ima možda kompleks manje vrednosti? To je po pravilu tako. I tu često imamo situaciju da to jeste pre svega jedna vrlo krhka ego struktura ličnosti i da uglavnom nasilje se ispoljava iz tog doživljaja nemoći i iz tog doživljaja slabosti, sopstvene slabosti, koji često bude za ljude nepodnošljiv. I oni često u tim situacijama upravo ispoljavaju nasilje, u tim situacijama ispoljavaju i ljubomoru koja je tako patološka, ekstremna. Nakon člana 164 Krivičnog zakonika koji je donet 2002. godine, država je jasno stavila do znanja svima nama da pojedinac više nema pravo da misli da je samo njegova briga nasilje u porodici, već je to briga i društva, a podjednako i države. Upravo se sad vraćamo na taj neki deo priče, šta je potrebno uraditi kada do nasilja dođe. Da li je onda žrtva kada već zaista vidi da nema kudi, da je tu u pitanju i psihičko i fizičko nasilje, treba da se obrati pre svega prvo policiji, a zatim je upute dalje i nekako dođe i do vas. Kako izgleda taj prvi razgovor i na što bi to nekako žene trebalo da obrate pažnju i da shvate da to nije ništa strašno i da će na taj način pomoći i sebi i svoje porodici? Imperativ u medicini uopšte, pa i u psihijatriji, jeste prvo ne naškoditi, to je prvo.
I ovde posebno o tome treba da vodimo računa. Dakle, o tom načinu kako se ophodimo prema žrtvi nasilja. Prvo je važno negde da pružimo zaštitu osobi, da ona ima doživlje, da mi zaista možemo obezbediti zaštitu, da joj zapravo da pokažemo da ona ima zaista doživlje naše moći, da joj mi zaista možemo pomoći i na posledku da joj damo dozvolu da upravo bude autentična, da pokaže kako se osjeća, da joj pokažemo da možemo da ostanemo sa tim njenim emocijama, da je saslušamo, da budemo tu kako god te emocije neprijatne bile, da nećemo pritrčati samo preko toga dajući joj neke instant savete, nego potrebno je da osjeti da smo dali autentičan savet koji se upravo odnosi specifično na nju, da ćemo zaštititi njenu privatnost u svakom smislu i da može da računa na nas. A onda tek kasnije, u nekim sledećim koracima, ono što je dalje naš zadatak, to je da osnažimo njene resurse. Da ona osnaži, da ona negde se podseti ko je zapravo ona, da negde ono što bi, kako bi to možda se reklo uobičajenim govorom, da ojača sopstveno samopouzdanje. To je ono što je važno. Da negde da osvesti sve svoje jake strane i iznad svega da bude blaga prema sebi. To je ono što je negde naš zadatak, da joj pomognemo da ona sve to ostvari. Kako bi bila dovoljno jaka i smogla snage da dalje to sve prijavi i naravno da uđe u sve dalje procese. Dakle, taj proces oporavka je zapravo individualan, zavisi koliko je ko bio u tom okruženju i šta je trpeo. I sad se negde neminovno postavlja pitanje da objasnimo šta je to, Irena, psihičko nasilje, za fizičko znamo, pretpostavljam da svi znaju šta to može biti, bilo kakav udarac, jedan šamar ili nešto što je fizički kontakt koji nam ne prija. Negde isto moram da pomenem kako već socijalni radnici kažu, ako nekog ne volite, dovoljan razlog da se razvedete, ne treba da vršite teror nad svojim telom. Da li možemo da kažemo da je to isto danas, i psihičko i fizičko nasilje, da ne mora neko da nas udari da bismo izašli iz neke loše veze? Veoma je važno da to kažemo. To je veoma važno da kažemo, i psihičko nasilje nekada podjednako, nekada i više boli nego fizičko nasilje. Psihičko nasilje može da bude naravno i verbalno nasilje, dakle može da budu svako omalovažavanje, pogrdne reči upućene ka biću osobe, to je sve to psihičko nasilje. Psihičko nasilje je onaj čuveni tretman ćutanja, koji je isto izuzetno neprijatan. Psihičko nasilje može da bude i ograničavanje, izolacija, proveravanje. Sve to može da bude dodatno psihičko nasilje. Dakle, izuzetno je važno da osvestimo da postoji i psihičko nasilje, da postoji i ekonomsko nasilje, postoji seksualno nasilje. Dakle, postoji brojni vidovi nasilja i važno je da osoba razume šta to sve nasilje jeste, da to prepozna. Ne samo da bi dramatično reagovala u tom finalnom stadijumu, prijavom, nego da bi nekada možda na samom početku mogla da reaguje drugačije, možda da se obrati psihoterapeutu koji bi mogao da joj pomogne, da možda upotrebi neke alatke i sopstvene resurse kako bi se možda promenio i čitav taj tok komunikacije, pa između ostalog da se i sam par obrati terapeutu, da se pojavi na terapiji para i da opet kažem da nekako ojačaju te sopstvene resurse i da usmere svoj odnos u nekom drugom smeru. Često je to moguće. Ne mora da znači da je odnos u startu osuđen na propast, a kažem, u početku se nekako toleriše i onda neko ima neki ispad, a to bude, pa da, on je tako malo ljubomoran i jako mu je stalo od mene, pa negde možda to i prija. Imponuje. U početku, tako, nažalost, paradoks sam imponuje. A u stvari onda to ode u neku krajnost, u patologiju i dođemo u situaciju da se zaista završi ozbiljnim nasiljem. Ono što je neminovno u celoj toj priči, to je odnos ka deci. Deca često usvajaju model ponašanja, a ne ono što im roditelji kažu. Pa onda nađu istog takvog partnera, istog sličnog karakternih crta, majku ili oca. I koliko je važno da dete, i kada ne želi, ako je recimo
u braku koji nije u redu, koji je u razvodu, a dete je u adolescentskom dobu ili pubertetlija, da iako ne želi, to je već osetljivo doba, a iako ne želi da priča sa psihijatrom ili da ode kod psihologa, što je veoma važno, kako dopreti do te dece i objasniti da je veoma važno da sagledaju čitavu tu sliku i da će biti bolje što je sada tako kako je. Da, to je posebno osetljivo doba, taj tinejdžerski adolescentni period. Deca po pravilu zapravo uvek prihvataju svoje roditelje, čak i kada su roditelji nasilnici, pa čak i kada vrše nasilje nad njima. Mi često to ponavljamo, u situaciji kada je dete zlostavljeno ili kada posmatra to zlostavljanje, ono će pre prestati da voli sebe nego što će prevoli tog roditelja. Tako da dete zaista često deca prave otpor i čak i kada vide porodično nasilje, opet prave otpor kada jedan od roditelja odluči da istupi istog braka i možda ne podržavaju, distanciraju se. Kažem, posebno u tom nekom adolescentskom periodu kada oni inače imaju vrlo burno unutrašnje doživljavanja i inače često reaguju po principu crno-belo i oni se neretko ponašaju možda kao osobe koje imaju poremećaj ličnosti kasnije, ali to je razvojno tako i to jeste jedan period kada postoji čitava hormonska bura, a s druge strane se značajno i pojačavaju ti zahtevi spoljašnje sredine, jedan vrlo osetljiv period. Važno je da osoba koja je odlučila da izađe iz tog odnosa ostane dosledna i bitno je da ostane tu za dete, bez obzira šta god da dete ispolji, bitno je da ono zna da će taj roditelj biti tu, kako god da mu je teško, da će uvek moći da mu se vrati, da mu se obrati i važno je opet da vidi da je taj roditelj našao rešenje. To je ono što je nekako izuzetno važno, što god da deca proživljavaju. Bitno je da razumeju da se roditelj, kako se roditelj osjeća, da roditelj sa njima podeli, da praktično razgovara o sobstvenim osjećanjima, da pita dete kako se dete osjeća, da to objasni i da kaže kakav je plan, jer ono što je njima važno, to je da vide rešenje. Čak i ako u tom trenutku ne prepoznaju da je to bilo optimalno rešenje, kako oni budu bili zreliji, tako će razumeti da je to možda bilo upravo ono pravo. Bez obzira što su u tom trenutku možda buntovno reagovali. Da li će biti preterano ako kažem da su u tom smislu, kada se prekine nasilje u porodici, roditelji tim svojim razvodom dali i najlepši poklon svojim potomcima time što su pokazali da se ne ostaju u odnosu koji nije dobar i koji će ih razboliti? To je svakako poruka koju je potrebno poslati i veoma je važno da deca vide da postoji rešenje, da postoji izlaz, da to nije neka bezizlazna situacija i da to nije model po kom treba da nastave dalje da biraju sami sutra partnera, da to nije brak u kom bi oni trebalo da budu sutra i u kom bi trebalo i da ostane. Tako da to jeste svakako dobra poruka, da bar da daju poruku da je moguće i zatvoriti neki odnos koji nije kvalitetan. Da, oni sutra mogu isto tako da učine, a da ne ostaje onome što nije u redu. Kako onda možemo da prepoznamo nasilnika, na primjer, u nekim prvim danima zabavljanja, pre nego što stupimo u bilo kakvu vezu, možda malo dublju, emotivniju ili brak? Kako možemo da znamo koje su to osnovne karakterne crte? Teško je znati u startu, posebno, kažem, kada je u pitanju osoba koja ima narcističke crte ličnosti. Jer oni se izuzetno trude da šarmiraju partnera i trude se nekako da budu, upravo kao što sam malo pre rekla, da skidaju zvezde s neba. I to je nekako sve grandiozno u početku. Međutim, ono što treba prepoznati, to je kakav je odnos te osobe sa drugim osobama. Dakle, to što vas neko basipa pažnjom, to što je neko u tom trenutku zaljubljen, to je nešto što ima svoj određeni rok. I posle tog roka će se ta osoba ponašati verovatno na sličan način kako se ponaša sa drugim ljudima iz sopstvenog okruženja. Veoma je važno obratiti pažnju kakva je frustraciona tolerancija te osobe. Znači, koliko burno reaguje, da li može da
izbroji do 10 ili onako reaguje na prvu loptu i reaguje vrlo onako naglašeno, burno. To nekada bude ekstremno u različitim situacijama. To su sve neki znaci koji mogu da navedu osobu da pomišlja da tu može da bude problema u perspektivi. Takođe, ljubomora. Vrlo osetljivo polje i to što neko u startu, recimo, kao što sam malo pre rekla, postoji jedan paradoksalni ponos. On mene toliko voli da me ne da nikom, pa onda ne može da podnesem da, ne znam, da mi neko pošalje poruku ili uopšte da komentariš da izgled. Da uopšte izađem sa drugaricama na kafu, jer ne znam šta može da se dogodi, ko tu može da se pojavi i tako dalje. U stvari, to su sve signali na koje posebno moramo obratiti pažnju. To su signali koji zahtevaju pre svega jedan razgovor, da se vidi u kom to smeru dalje može da ide, da li je to nešto što je popravljivo, da li je ta osoba uopšte podložna korekciji ili nije u tom aspektu. To su sve neke važne stvari na koje treba da obratimo pažnju i to su možda signali koji se mogu odmah probude, što bi se reklo, da. Koliko je bolno to buđenje kada dođemo u situaciju da rešavamo ono što je bilo iza nas i sad recimo kada pomenjemo te neke terapije koje vi sprovodite nad ženama koje su žrtve nasilja ili muškarci koji su žrtve nasilja, imamo i tu priču, koliko je bitno da se ne odustaje i da slušaju vaše savete? To je od neprocenjivog značaja. Važno je, tu imamo različitih faza i dešava se naravno da osobe koje reaguju na to porodično nasilje i dolaze kod terapeuta, prolaze različite faze i često budu u fazi kada doživljavaju krivicu. Imaju krivicu što su to prijavili, imaju utisak da su na neki način oštetili tog partnera, da je on u stvari dobar i da su eto oni loši što su došli i što su zapravo, a to jeste jedan od ključnih mehanizama manipulacije, da je zapravo partner dobar i divan, ali eto, osoba je kriva, tako je. Tako da se onda dešava, naravno, da osoba ima potrebu da se vrati, pa se onda i vraća. Onda se možda kroz par meseci sve to isto ponovi, samo bude još drastičnije. Važno je da mi budemo tu za tu osobu, da mi terapeuti budemo sve vreme prisutni, da vodimo računa upravo na ono o čemu sam malo pre takođe govorila, da pružimo osobi dozvolu da bude to što jeste, da joj pružimo zaštitu, da joj pružimo da joj nekako da pokažemo da imamo dovoljno moći da joj zaista pomognemo, da vratimo se u poznanje. Tako je. Ono što je isto zanimljivo u celoj toj priči, volela bih da nam nekako objasnite da li postoji uzročno-posledična veza između nasilja u porodici i toga da danas eto taj neki modni imperativ da izgledamo jako lepo, sjajno, fizički, da sve to bude na svom mestu, čak i kad nema toliko godina žena koliko bi trebalo, a da izgleda kao da ima 20-30, a da je u svojim 60-im i da to negde diktira u stvari taj drugi deo priče, odnosno da to diktira partner koji je nasilnik u suštini, koji negde na kraju eto, ima toliko slučajeva da znamo da finansira neke rekonstruktivne hiruške zahvate, korekcije grudi, nosa, gluteusa i tako dalje. I da ona prosto želi, upravo iz tog razloga koji ste malo prepomenuli, ljubomore, jel te, on je ljubomor, on mene voli i on želi da ja tako izgledam, eto ja ću tako da izgledam. I prosto onda neminovno možda dođe do tog nasilja, šta je žena sebi dopustila i onda se pita zašto sam to uradila. Koliko je to negde veza tog nekog fizičkog izgleda, narušavanja sopstvenosti, unutrašnje vrednosti, time što nam neko drugi diktira, ti moraš da izgledaš tako kako ja želim. To svakako jeste nasilje, ukoliko je to nešto što nije u skladu sa samim bićem te žene i ukoliko ona to radi da bi se prilagodila osobi koja to financira i od koje na neki način zavisi, to svakako jeste takođe jedan od vidova nasilja. Da, i to je ono što negde nažalost učestalo i još jedan od metoda, ne tako retkih nažalost isto, je da roditelji sa recimo nekim poklonom u vidu te neke operacije, grudi, usana i nečeg sličnog što dete njihovo želi, poklone za 18. rođendan. Da. To je ono što isto, pretpostavljam, uzrok
i posledica onog što se viđa na Instagramu, na Facebooku i nažalost eto i tu postoji dosta nekih otvorenih pitanja koji su nasilje, a da nismo toga svesni. Da, da, i to ste dobro, to je stvarno jedna dobra spona sa zapravo nasiljem preko društvenih mreža, između ostalog i to tako. Sada imamo situaciju da već sa 18 godina roditelji deci poklanjuju neke od desetskih intervencija koje ih opet čine da izgledaju mnogo starije u odnosu na to na svoju kalendarsku dob. S druge strane, ono što tu pravi problem jeste što deca u tom periodu još uvek često nisu prihvatila ni sobstvenu telesnu šemu novu, s obzirom na to da se oni rastu, da se razvijaju, a sad još dodatno treba da prihvate i ove novine koje zapravo i nisu deo njihovog tela autentično. Prosto sve te intervencije su u redu ukoliko su došle u momentu kada je osoba već negde integrisana, kada je to jedna autonomna osoba koja pre svega razume koje u kakvom okruženju se kreće, kakve su joj mogućnosti i već na neki način zadovoljna sobom, a to je neka dodatna korekcija i to je nekako odluka koja je donela da bi bila na neki način da bi nešto kod sebe unapredila. I to je jedino... Opravdanje. Da, tako je. To bi bilo u suštini jedina situacija u kojoj bi bilo adekvatno raditi takve intervencije. A svakako to nije u situaciji kada je dete recimo od 18 godina, ne računajući kada zaista ima neki nedostatak, neki defekt koji može stvarno da mu pravi ozbiljan problem i zbog čega recimo može dodatno da bude žrtva nekog vršnjačkog nasilja i tako dalje. Pa kasnije u porodici. Tako je, da. To su neke baš specifične situacije koje bih izuzela, ali ovo sada kada govorimo isključivo o nekim estetskim intervencijama koje podrazumevaju, ne znam, uvećanje grudi, usana i tako dalje, znači što apsolutno nije primereno za taj uzrast. I da li smo negde danas, eto šta je vaš savjet i mišljenje, izgubili kompas u smislu tog nekog društvenog merila i pravih vrednosti koje su negde iza nas bile, koliko mi se čini, prethodnih 30 godina dobro postavljene, a sada nekako to nisu? Nažalost, izgleda da je upravo tako i nadam se da ćemo se u perspektivi vraćati tim vrednostima, tim starim porodičnim vrednostima koje su već pokazale da imaju dobar učinak. Sad ćemo videti kako će tek biti sa ovim novim generacijama koje su sada iz ovih novih porodičnih modela. Naše je da to posmatramo, da se prilagodimo, da izvučemo ono najbolje što može. A možda nešto i naučimo i mi od njih. Tako nadam je. Se dobro. Tako je, nadam se. Hvala vam najlepše na današnjem razgovoru. Hvala vam. I radujem se svakom narednom. Hvala od srca, zadovoljstvo mi je veliko. Lipoaktiv, kubanski polikozanol, sadrži mešavinu 8 primarnih alifatnih alkohola visoke molekularne težine, prečišćenih iz voska šećerne trske. Lipoaktiv reguliše nivo holesterola za zdrave krvne sudove, srce i mozak. Smanjuje rizik od infarkta miokarda i moždanog udara, sprečava razvoj arteroskleroze, ispoljava antitrombotsko i antioksidativno dejstvo. Lipoaktiv je potpuno prirodan preparat za preventivno i terapijsko dejstvo bez neželjenih efekata. Lipoaktiv – najbolje od kubanske medicine. Abexol je potpuno prirodan preparat napravljen od prečišćenog ekstrakta pčelinjeg voska.
smanjuje gastrointestinalne probleme i učestalost ponovnog javljanja čira na 12-palačnom crevu, ispoljava antioksidativno delovanje i štiti sluznicu želuca od negativnih efekata izazvanih stresom, upotrebom lekova, alkohola i infekcija izazvanih bakterijom Helicobacter pylori. Abexol – za zdrav stomak, za zdrave zglobove, za zdravu jetru. Abexol – najbolje od kubanske medicine. Knjiga Zamišljaj srca, autora Marije Đokić. Emotivna novela o ljubavi, čojstvu i junaštvu, srpskoj porodici, o selu od kog smo svi kao narod potekli, o podvižništvu žena. Priča o našim korenima, onima koji su nam se radovali i od kojih smo postali, a koji su nas za svoje priznali i prepoznali. Knjigu Zamišljaj srca možete poručiti putem mail adrese ispisane na ekranu ili putem sajta www.draslar.rs. Kosa je estetski gledano najuočljiviji deo našeg celokupnog izgleda koje se poklanja posebna pažnja. Za negu koristimo veliki broj preparata, šampone, regeneratore, pakovanja. Ovi preparati joj daju čistoću, sjaj i lepotu. Međutim, pored redovne nege, kosa se ipak može razboleti. Savremenim istraživanjima došlo se do saznanja o svim biofizičkim i biohemijskim osobinama kose. Na ovaj način detaljnim ispitivanjem možemo saznati dosta važnih odlika naše kose, regulisati njen rast i saznati šta je dovelo do promjene u njenom izgledu. Možemo otkriti eventualna fiziološka i patofiziološka zbivanja u organizmu. Svakodnevno se gubi i do 100 vlasi. Ali kada se uoči gubljenje kose, više nego što je to normalno, vreme je da se obratimo lekaru specijalisti dermatovenerologu. Kosa ima više svojih faza rasta, kada miruje, kada opada, i to predstavlja životni ciklus rasta dlake. To je normalan proces kada jedne vlasi ispadaju, a druge se rađaju. Životni vek dlake traje između 3 do 7 godina, ali kako uočiti patološki proces gubljenja dlake? Patološko gubljenje dlake i stanje koje proizilazi iz ovog procesa naziva se alopecija, odnosno ćelavost. Od nje boluju podjednako i žene i muškarci, najčešće u periodu 50. godina svoga života. Opadanje kose često izaziva i emocionalni stres, uticaj hormona, genetska predodređenost, ali ponekad i dugotrajno mehaničko tretiranje kose. Često zatezanje i vezivanje kose gumicom može rezultirati kidanje vlasi. Sve alopecije su podeljene u dve osnovne grupe, na one koje su praćene ožiljkom ili bez ožiljka. Kod alopecije sa ožiljkom nastaje oštećenje i destrukcija korena dlake zbog nestanka dlačnih folikula. Novog rasta dlaka više nema na tom mestu, pa je bilo kakvom terapijom oživljavanje nemoguće postići. Neožiljne alopecije su upalne sa atrofijom i oživljavanjem, dakle, tada kosa više opada nego što raste. Te neožiljne alopecije su specifične po tome da su androgeno, tj. Nasledne, kongenitalne ili urođene. A takozvane difuzne, prisutne po celoj poglavini, ne nastaju naglo i to su traumatske alopecije. One nastaju nasilnim mehaničkim oštećenjima i čupanjem dlake, često namernim kod psihijatrijskih bolesnika. Androgena alopecija je genetski determinisana, a pod uticajem androgenih polnih hormona započinje već u pubertetu u predelu poglavine. Nastaje postepeno sa sve većim gubljenjem dlačnih folikula. Tada se normalne dlake pretvaraju u male, bele, kratke dlake. Period rasta dlake se skraćuje i one sve više ispadaju, a najviše u čeonoslepočnom delu. To je takozvani muški tip ćelavosti koji se uočava već oko 17. godine života. I pored naslednog faktora, jako je bitan i zdravstveni status, starosno doba, pojedine vrste lekova koje se koriste, što sve ukupno utiče na pojavu alopecije. Bitan je unos vitamina, minerala, proteina kroz ishranu, posebno unos gvožđa, kao i nega kose određenom vrstom preparata. Veoma loš uticaj imaju drastične dijete, neki antibiotici i doping sredstva. Endokrini poremećaji također mogu biti uzrok proređivanja kose i njenog ispadanja, maligne bolesti, poremećaji menstrualnog ciklusa kod žena, upotreba kontraceptivnih preparata ili trudnoća.
Alopecija areata, ćelavosna pečate, je sve učestalija pojava koja pri lečenju daje veliki otpor. Na drugom mestu je po učestalosti javlja se genetski i to skoro uvek u svakoj generaciji. Primećuje se usled pojave jednog ili većeg broja okruglih, jasno ograničenih polja na glavi, na kojima kosa potpuno nestaje. Često nastaje pre 40. godine života, ali može nastati i kasnije kao oboljenje. To je autoimuno oboljenje, a poremećaj se ograničava samo na nivou folikula dlake. Danas se trihogramom može ustanoviti da li je reč o alopeciji areata, androgenoj alopeciji ili o nekom drugom obliku oboljenja dlake. Trihogramom se iščupa određeni broj dlaka sa različitih delova poglavine, bočno, čeonoslepočni deo, temeni deo, potiljačni, zatim se mikroskopski pregleda koren dlaka. Time se zaključuje u kojoj fazi rasta se nalazi veći broj iščupanih dlaka. Procentualno se može ustanoviti odnos dlaka u fazi rasta, mirovanja i opadanja. Lekar dermatovenerolog zatim određuje o kojoj vrsti alopecije je reč. Pregled se vrši sistematski, putem krvne slike, određivanjem ukupnog i slobodnog testosterona, polnog hormona, analizom gvožđa i biopsijom kože. I samo na takav način dolazi se do preciznog odgovora kako bi dijagnoza, a zatim i lokalna medikamentozna terapija bila adekvatno i uspešno sprovedena. Veliki značaj u terapiji jačanja korena kose i otklanjanja određenih uzroka opadanja imaju i preparati na biljnoj bazi koje koristimo u svakodnevnoj higijeni kose i kože glave. Posebno blagotvorno delovanje poseduje biljka Moringa oleifera. Sadrži čak 46 antioksidanata, a prema Ajurvedi koristi se za lečenje 300 bolesti. Bogata je flavonoidima i beta-karotenom, sadrži svih 10 aminokiselina neophodnih za funkcionisanje ljudskog organizma. Poseduje antibakterijsko, hipotenzivno i antikancerogeno dejstvo, koje se pripisuje glukozinolatima i izotiocijanatima. Benzil izotiocijanat u Moringi oleifera koristi se kao antibakterijski agens, podjednako snažno deluje protiv bakterije i protiv gljivica, dok esencijalne kiseline, metionin i cistin deluju na rast kose, istovremeno sprečavajući delovanje slobodnih radikala iz spoljašnje sredine. Nova naučna ispitivanja pokazala su da udruženo delovanje biljke Moringa oleifera sa jonima srebra i zeolita u kombinaciji sa mešavinom suvog ekstrakta gaveza i divljeg kestena, eterskih ulja bergamota, grejpfruta i argana značajno utiču na regulaciju sistema cirkulacije, normalizaciju rasta kose i zdravlje skalpa. Ukoliko bi se ova mešavina sastojaka koristila za redovno pranje kose, značajno bi smanjila iritacije kože glave u vidu crvenila ili seboreje. Kako bi se sprečilo opadanje kose i još efikasnije ojačao folikul dlake, pored lokalne primene preparata na bazi Moringe oleifera, savjetuje se i dnevni unos 3 grama osušenog lista ove biljke kroz uravnoteženu ishranu. Time se značajno pojačavaju regenerativni procesi anagene aktivne faze rasta korena dlake u folikulu, sprečava dalje oštećenje, kao i negativno statičko naelektrisanje kose, čime se obezbeđuju bolji volumen, sjaj i elasticitet vlasišta. Šampon sa moringom i srebrozeolitom Medico Cubano baziran je na esencijalnim aminokiselinama i bioproteinima, koji sadrže aktivne i hranljive sastojke za rast kose. pH neutralna formula šampona ne izaziva iritaciju kože, sluzokože i očiju. Šampon sa moringom i srebrozeolitom Medico Cubano dubinski čisti teme i reguliše pH ravnotežu kože glave, ishranjuje i hidrira vlasište, poboljšava volumen i podstiče rast kose, reguliše problem preteranog opadanja i lomljenja kose, značajno umiruje iritacije i svrab kože glave, preporučuje se za svakodnevnu primjenu i jačanje kose, ne sadrži konzervanse, parabene, sulfate, silikone i alkohol. Redovnom upotrebom dijetetskog suplementa proizvoda kubanske moringe u prahu u ishrani i šampona sa moringom i srebrozeolitom Medico Cubano postiže se sinergijski efekat, što za rezultat daje zdravu kožu glave, normalan rast kose, podsticanje regenerativnih procesa anagene aktivne faze rasta korena dlake u folikulu, sprečavanje oštećenja i opadanja kose, dok vlasište dobija bolji volumen, sjaj i mekoću. Poboljšajte kvalitet vaše kose uz šampon sa moringom i srebrozeolitom Medico Cubano. Budite primećeni!